Direktore, da li je istina? Slavka, smirite se. Da, istina je. Ne razumem. Čovječe, direktore, dobili smo frekvenciju, to je razlog za slavlje! Slavka, nekad stvarno pomislim da ti baš ništa ne znaš o poslu. I mislim, o životu kao tako. Stanite, ako sve ide kako treba, Vera je na putu ka letnjem otkazu, frekvencija obnovljena, mašinerija radi. Osim što Vera još uvijek nije zapravo sklonjena i to što smo dobili frekvenciju nije besplatno. Što znači šta? Ne znam. Znam samo da je za danas najavio konferenciju i da se od nas puno očekuje. Biće priče o proglašenju novog mandatara, pa sve dalje po redu. Krize, nestabilnosti. Vidite, direktore, od nas se od uvek puno očekivalo i mi smo uvek bili na visini zadatka. Jer u suštini, osim Vere, dok god se pleše po površini i ne zadire mnogo duboko, mi samo treba da pratimo ritam koji se diktira. Naravno, ali sama znaš da to nije baš najjednostavnija stvar kada se melodija non-stop menja. Ljudi se pobune. Ma niko se pobuniti neće. Makar ne u ovoj kući. Dobro, onda smo se složili. Naš sav prljav veš treba da je u naša četiri zida. Pa nego kako? Slobodan si. Bože me sačuvaj ako ja znam o čemu je ovaj razgovor bio. Uvaženi novinari, od posebnog interesa za građane Republike Srbije da čuju sve informacije. Suočili smo se sa 60 miliona evra. Da li ćete ga zvati treći svetski rat, kako god hoćete, svakako. Zaista daje stvarne rezultate. To danas nepopularno u Srbiji. Prvi put imamo jasnu većinu građana Srbije koji su najgore lopuže. Zašto sam ovo rekao? Dobro, čuli smo predsednika. Sada treba da pratimo razvoj situacije. Ali imajte u vidu da ne smemo pogoršavati i da na kraju krajeva sve to kako mi izveštavamo gledaju i neki stranci. Tako da neke stvari ipak treba da ostanu u četiri zida naše zemlje. Ma u koja četiri zida, koja crne zemlje, Slavka, šta pričaš ti to? Ja jedva sklapam kraj s krajem, samo mi još sve ovo fali. Pa to zahvali sad tim tvojim gejevima. Kakve veze ima sad parada sa cenom struje, majke? Pa nema, ali ima veze sa ratom. Poturaju nam zlo sa zapada i onda naša braća moraju da se brane. Ma kako zlo sa zapada, ljudi bi da podsete na svoja prava jednom godišnje? Ko njima brani šta? Pogledaj bre naše ljude na Kosovo, to gledaj. Crni, mislim da ti je predsednik upravo rekao da je prodao Kosovo. Kad je to rekao? Sad je rekao, samo što ti je pričao o ukidanju parade da ti ne bi shvatio da je u stvari ukinuo Kosovo. Pa molim vas, niko nije ukinuo ni Kosovo ni paradu. Šefice, ne razumem kako nije ukinuo kad je sad rekao da je ukinuo. Čičak, daj bre, ti si barem bio pametan, Dragane. Je lepo čovek rekao, ukinuo ili pomerio? Kako on može da ukida i brani, pa to je neustavno. Čekajte ljudi, šta uopšte piše u tom ustavu? Pa ne piše sigurno da jedan čovek može da odlučuje o svemu i u ime svih. Pa možda bolje on nego da pitamo pravu većinu. Ma nemamo mi pojma šta je prava većina kad odavno nemamo pravu sliku stvari. A ko je za to kriv? Pa mi smo krivi. Nismo mi krivi, nego su gejevi krivi što neće da budu u svoja četiri zida. Ali šta tebi oni smetaju? Evo je li ti predsednik lepo rekao? Ti taj jedan dan gledaj fudbal ili košarku ili ne znam. Ili još bolje, idi dole da braniš Kosovo i ako može, ne vraćaj se ni sa jednim tablicama. Pa ja bih hteo, ali ako ovde neće da bude struje, zamisli kako će tek dole da bude. Čekaj, Crni, pa šta imaš da braniš ako je predsednik rekao da su ljudi dole bezbedni? Ja se nigde više ne osjećam bezbedno. Ovih dana su po gradu svi ludi i nenormalni. Misliš ovako kao mi, ja? Pa da. Ali da bi ljudi na Kosovu bili bezbedni, ne može da brine i u ovoj šetnji. Ne Crni, nego dok prodaje Kosovo, mora za to neko drugi da bude kriv, ako kapiraš. Stvarno ne znam kako ćemo plaćati struju ove zime. E pa, za to si i sama kriva što si išla na more, a ne SNS što je u EPS postavio stranačke morone. Ma da, svi manipulatori se hrane i vladaju strahom i nabijanjem krivice. A ako ljudi izađu da prošetaju, svi znamo ko će biti kriv za sve, od poskupljenja struje pa do Kosova. Šta misliš da će se ipak šetati? Šetalo se i 2013. kada je isto bilo zabranjeno. A
Ali to je opasno. Pa vidiš, Nevena, kada radiš nešto stvarno važno, rizik mora da ide uz to. Pa meni je bre više dosta. Neću da rizikujem svoj život zato što hoću nekoga da volim. Neću ništa da rizikujem zato što su ljudi glupa, neobrazovana stoka kojom se tako lako manipuliše, jer su u stalnom strahu za svoje guzice. E pa ja sam u strahu za svoju guzicu. Zato ima da budem šta god od mene hoće, a u svoja četiri zida ima bre da izgradim carstvo u kome više neću morati da gledam vas jadnike. Nadam se da ste srećni sad. Uznemirili ste Dragana. Pa dobro, ovako ću. Ovo što ste vi uradili upravo sad je primjer neprofesionalnog ponašanja. Vi zaboravljate da mi samo treba da prenosimo informacije, ne i da donosimo zaključke. Ne da predviđamo budućnost ovakvu ili onakvu. Pa nismo mi svemogući bog. Po tebi je samo predsjednik svemogući bog. U ovoj redakciji ja sam svemogući bog. Zato slušajte me sada dobro. Vera, ti i Zoki spremit ćete tvoju oproštenu emisiju. Ti ćeš, Crni, stvarno i da odeš na to Kosovo. Da izveštavaš o svakodnevnom životu. Mirka, usresredi se na saobraćaj u gradu i polazak prvaka u školu. Draganu ću da zadam da se bavi malo sportom. Spomenuo je fudbal i košarku. Mislim da se sad igra neko prvenstvo. Šta je predsjednik rekao? Rekao je. Neće se dalje tumačiti. I to je prosto tako. Ima da delujemo bre kao uređena država, a ne svako tu da baca svoje đubre u javni prostor kako mu pada na pamet. To neka ostane u naša četiri zida. Doviđenje. Kako se izlazi iz njega? Tako što se pobuniš po svaku cenu. Jer alternative zapravo nema. Nema niti je pobuna ta alternativa koju očekuješ. Moram da probam. A šta ćeš ti? Ja ću da guram ovaj kamen uzbrdo. Uostalom, deca mi kreću u školu jer stvarno nemam ni snage ni vremena za neke nove pobune. Ej, hvala za pljugu. Ma jebem ti mater, malo seljačino glupa. Mirka, za Boga, ti si majka. Mrš skok! Ti stoji na vratima da niko ne uđe. Ja ću povremeno da puštam vodu da ne budemo sumnjivi. Vera, ti si stvarno odlepila. Što ti me da ovog lokloni? Šš! Šš! Zato što ovde niko ne može ni da nas čuje, ni da nas vidi. Pošto planiramo atentat na predsjednika, šta? A šta pričaš pre to? Vidi, ja sam snimila jedan redakcijski. I htela sam da ih pustim u javnost da ljudi vide šta mi ovde radimo. Vera, ali... Ali znam, odustala sam. To što ja hoću da izađem iz ovog pakla ne znači da hoće i drugi. Tako da ću da izađem sama, pred svet večeras u emisiji. Sve sam dogovorila sa Zoranom. Ne razumem. Šta ćeš da uradiš? Da kažem sve. Da mi se namješta otkaz, da nam se serviraju laži, da mi onda dalje serviramo te laži, sve. Zato što moramo, zato što nam se preti. A šta ti od mene treba? Zoki obezbedio režiju dok se to bude dešavalo. Neće biti prekidanja. Ali neko treba da obezbedi i Slavu. Kako to misliš? Odvedi je sa strane. I dok ide emisija, dezavuiš je, ne znam. Samo da ne gleda. Pričajte o izlasku, onom vašem. Zagovara je, obmanjuje. Mislim, sve ono što mi ovako i onako svakodnevno radimo. Zaključaju kancelariju, pojma nemam, smisli nešto. Misliš da je postavim u njeno četiri zida? E, tako nekako. Daću sve od sebe. Vera, molim, a nam te nije strah? Ali znaš šta? Vreme je i da sva ova govna odu odavde. Uloge tumačili Jelena Rakočević,
Vladan Slavković, Tanja Petrović Živković, Darko Ivić, Nikola Pavlović, Aleksandra Cucić, Marko Panajotović i Maja Šuša. Napisala Sara Radojković. Režija Uroš Novović. Obrada zvuka Luka Palić.